facciamo una Bonovo. Ida Bonovo se vuoi da preco točka. Ne znam šta mu je, ali fiu fiu je sigurno. Dobrodošli u moj novi. Danas ću vam pokazati kako se igram sa slajmom. Ne ljigavcem, nego slajmom. Inače mi miriš ruke na slajm. Evo boca slajma. Kog sam napravila. Šalim se, nisam ga ja napravila, neću da vas zezam. Ne znam da li da upalim ovdje crtanje. What is this? U momentu je palo. Gdje ovo? Wow. Cool. Mislim, sav je kao znoja boj, ali je baš kao da ću da nekako sviđa mi se baš. Napravit ću pizzu. Znači da vam pokažem i tu. Pizza od čepa. Da. Šta da? Ne znam ja šta da. I da. Nako. Volim da se igram sa slajmom. Nekako mi je igra. Ali ne volim kad mi se isprljam. Ali mi se nije isprljao inače. Da. Ostali mi u ruke. Pačem. Čudom, on se ne lepi za odjeću kao što vidite, evo, ne lepi se mi i ostalo više. Evo stavljam na tepih kao što vidite. I što sam kupljala? Što? Da. Imam ideju, ja bi. I mnogo pozdrava za Andreja. Ukucajte slobodno. Ne znam sad šta da ukucam. Nešto u vezi s Pejačićem. Mnogo pozdrava za Andreja Pejačića, YouTubera. Moj prijatelj iz škole. I nekim čudom, jer ste možda gledali kad je on radio ovaj, igra ovaj, igricu neku. Mene to baš bilo čudno, ja sam se nabacivala tu. I da znate da je to danas bilo. Danas je on snimao, a ovo je moj današnji drugi video. Da. Hrčoko, razmišljate šta radim, znate, ponovo ide na točak. Evo, ko da pere pod. I da igram se ovako, pa gledam crtani i da. A ponekad, ovo najviše volim da radim. Sad ću da ovako, čekajte. Samo da ga spljošti malo. Pogledaj. Baš je zanimljivo, zar ne? Meni je to baš zanimljivo. Šta je bilo sad? Nešto u vezi sa Stefanom. Šta ko? Idemo da pitamo mamu šta se događa. Pa ćemo kasnije da nastavimo. Ili će biti to za video. Da, to je bilo to za ovaj video. I da, idem da pitam šta se dešava to sa Stefanom. Da. Da
ночью то снимаем. Так и третий видом. Да. Или может и пять, и шесть, и седьмый. Так вот, чао!